A jel imaš nekog kod vas porodice? Ne, samo ja i moja sestra, to je to. Ja, sestra, iste kao ti? Malo drugačije, možda malo, njoj ide na krivo, ona se više skrivila. Čekajte, kao je Milica. Kad te operišu, to će skinut će ti to razli. Da li, ja ću ja skinu, ali ovo nema ovdje. A šta je tačno tu unutra? A to je raskavica. Znači koja se izvukla na... Da. I to, ino strana smo samo možda operišu. Ne znam da ovdje smije da operišu, jer ja sam bila na banicu. Pa dobro, ti sad kad izađeš imaćeš para da uradiš to. Pa da, jer je kod majke, kod Markove majke tamo. Što ne bi to uradio? U Austriju tamo ću. Ona će džuva Kristinu tamo. Ti vam organizuju to i ča. A čim ti se to ispravi, jer će ti se malo i telo više ispraviti? Da, gluvi će se vratiti normalno, grudi. Da, oni vraćaju toj kosti, tako ih sekote, to što ne znam. Da, sad ima laserska operacija, inostranstvo ima laserska operacija. Bez noževa, bez ičega, samo laserskim putem. Opiju te, ništa ne osjećaš. I to, oni to izvade i na meste. Ali si ono kao beba imala već, se vidjelo ili kako to? Ne, nije, kao beba nije ništa. Ništa, stvarno. Od 9 godine. To počelo teko 9 godine i to sve išlo kako godina u godinu te sve više i više. Sad stoji kako je ovako. Da, kako si razvila, tako je sve više i više. Da. Pa to nije dobro smjera. Da. Imala sam normalan pađe, hvala Bogu, djeti mi je zdravo. Da. A dobro, to je sad tako namešteno, mislim, tako ti je, kako kažem, zapalo, ajde da kažem, da se izrazim tako. Da. Ne možeš menjati za ništa, bitno je 15 kila moja Kristina. Ima koliko 15? 15 kila. Skoro ko ja. Ja imam 40, sad 5. A ona 15 kila dve godine. A dobro, što sam... Krupno, ima bratić. A plave boje kosa, lokne. A koga je plava? Pa ne znam, ja sam bila plava kao beba. Aha. Dobro, potamnije će, moja drugarica imala plavu kosu i potamna lepa. Ima krupne oči. Moja ovdje ima plavu. Jedino sam ja još svetljiv. I to kroz godina moja. Ima krupne oči na Marka. Ima malo usta. E sad nos ju mali, to sam vidjela. A oči ju krupne. A uši ima isto malecki. A prst ima dugački. Na Marka? A? Ja nema onako neko čudnje oči. Ne, nema. Pravi prst, ali dugački svoj prst. A vodite samo na pregled? Sve na pregled, sve. Sad je moja majka vadila krv, sve. Sve je provjeravala ovako, sve je dobro, ništa, sve jedi normalnu hranu. Ti lepo sredi to i silikone stavi, boj to. Silikone. Odmah to da ti reši. Ko ste briga? Ja bi divno za dve godine tip top sredila majke. Hranila bi te mnogo više da se ugojiš prvo, da dobiješ mišićnu masu. Pa do 50. Koliko? Pa tu, možda malo manje. Kako ja imam 45 kila? Teško je divno. Teške su kosti. Kosti, ja. Ej, žilava sam, nisam baš slaba. Pa nisam. Marko, koliko i ja kad udarim ga, ovako zajebam se s njima, on joj, boli, pa izvini. Znaš, onda bi ti poradnje malo na toj masi. Evo ti nutricionista. Trenirala bi ovaj... To dok ti se oporavi i ispravi sve. Da. Ali ima mogućnost za oči i to da se... Ne, oči, to treba nositi na očari. A ja nisam uzela... A ne, tražila sam ja na očari kad izađem na leđeće da uzem na očari za vid. Pa što nisi to prerani? Nisam išla, pa nisam mogla u Kristine, jer nema ko da je čuje sve samo oko nje. Kako sad ima ko da čuje? Drve ta, da tražiš. Neko... A kako sad ima ko da čuva? Sad je Marko tu. A prije nego što je Marko, vas dvojete bili tu, ko čuva? Moja majka i otac. A što je čuva i dođe po naočare, to treba 10 minuta. Pa znam, nego treba da izmerim, treba da idem ja da po mojim očima. Pa isto sam i ja išla. Eto, meni treba za naočari, za...